gore prolazi reka Nišava, odavde vidimo još jednu reku, tako da je ta voda... Sada ćemo imati lokale. Da. Zaslušeno. Jedna priča da želi da otkrije gde je to. Pretpostavka stoji da imamo jednu priču da na 9 km odavde nalazi se jedna velika pećina. Odavde odavde je jako lepo. Samo centrum.